Nakon Bube Miranović nastavljamo sa emisijom, ali krećemo sa gostovanjima. Sanja i ja smo već najavili da ćemo danas zaista pričati o muzici, o glumi, o modi, imati i profesorku pričati o novorođenim bebama. Dakle, trudimo se da napravimo jednu lepu kolažnu priču, a kada su njih dvoje u studiju, ja volim da kažem, naročito sa Veljkom, pokušavamo nekako da se sputamo, da u živom programu ne odemo previše, da kritikujemo neke društvene pojave i fenomene, ali nam to nekada slabo ide, nema veze, dobro je što je tako. Šalu na stranu, zaista su pre svega harmoničan par, ali umetnici svako na svoj način. Zajedno se podržavaju, zajedno stvaraju. Ja mislim da je to jedna zdrava priča i ono što mi je najviše drago, propagiraju zdrave vrednosti. Verica Rakočević, Veljko Kuzmančević, pre svega dobar vama dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Dobro jutro. Ako je, ja se izvinjam, ako je jutro, to znači da su ga skoro izvukli iz kreveta, nervoza je pojačana. Oprezno s njim. Oprezno, da, da, da. Pa dobro, tako to biva sa umetnicima. Ne, ja sam okej. Do duše još nisam ništa jeo, pa je malo rizično, ali sve je okej. Nije doručkovoj. Pa dobro. Ali evo sad kada govorimo o umetnosti generalno, koliko je važno da bračni par ili u zajednici ili ljubavni par ima ista ili bar slična interesovanja, Verice? Pa jako je važno. Prosto to je uslov za sklad, za skladan život. Jer ako vi volite ljuto, a vaš partner voli ni slano, ni ljuto, onda će posle ručka biti jedna strana zadovoljna, druga ne. Znači, u principu, brak nije med i mleko. Ja sam uvek mislila da ne pristajem ni na kakve kompromise, ali da biste živeli harmonično sa nekim, kompromis je na svim nivoima neophodan. Ono što je možda najlepše u našem odnosu, a to je da, makako se sukobljavali oko milion nekih drugih stvari, tu smo da jedno drugo podržimo i da savjetujemo kada su naše profesije u pitanju. Meni Veljkova pomoć mnogo, mnogo znači, recimo, oko organizovanja revije. On je taj koji daje ideju za naziv kolekcije, on je taj koji daje neka fantastična idejna rješenja za sve ono što pratimo onu reviju. I meni je drago što on traži savjet od mene kada napiše nešto, ovih dana piše baš divnu muziku i prosto ja sam ta koja prva preslušam tu muziku. I to je negde baza našeg odnosa i mislim da na tome počiva posle sve ono drugo što proizilaze iz toga. Nešto te čudno pogledao, kao da prvi put čuje. Ja se sve slažem, kao što Vjera kaže. Dobro, ali nije to istina? Jeste, sve tako. Ja najviše volim da se savjetujem s Vericom oko tih. Ja sam potpuni degenerik za te menadžerske poslove, za dogovaranje, za to. Mene čovjek zove da me pita da li sam slobodan da mu radim muziku za film i da mu kažem koliko mi treba vremena i koliko je to para. Onda ja sa Vericom razmatram 7 dana u kući koliko da mene sramota. Ja ne mogu da odredim cifru pa da to kažem. E onda Vjera, pošto ima iskustvo dugogodišnje, ona zna te stvari, pa mi ona dosta pomaže oko toga. I naravno da je bitno da moraju negde dvoje ljudi da budu kompatibilni i da se u nekim stvarima slažu, onim kojima se ne slažu, manje više da prave kompromise, kao što eto ja već godinama pravim kompromise i spreman sam da sve, tako da. Drago mi naravno što postoji taj pozitivni humor i te pozitivne peckice koje prosto i održavaju jedan odnos sa zdravim. Moram tebe, Veljko, da pitam, s obzirom da pratim i šta radiš, recimo, i na Facebooku, kada šta izbacuješ, kako šta kritikuješ, koliko je iz meseca u mesec teže stvarati i ozbiljno se posvetiti stvaranju neke muzike kada realno, ja ne znam na šta ova muzika liči, ali sve se pretvorilo u neke veštačke matrice i pretvorilo se u to da kada umetnik nešto stvara, njega je sramota da kaže da je na tome radio 20 dana, danonoćno, i da kaže neku cifru. Dakle, koliko tvoja profesija sa te materijalne strane prosto ima smisla, koliko god da si dobar u njoj? Znaš kako, ovo je lepo, super, i ja pratim isto šta ti radiš na Facebooku i jako volim, zato što obraćaš pažnju na razne anomalije u društvu i to je super i dobro je da skrećeš pažnju na te stvari, da ljudi, neki kojima je stalo, možda to isprate i vide i da malo promene. Ali, znaš šta, to što ti kažeš, vidi,
muzika je postala, mi stalno govorimo, evo skoro smo o tome razgovarali, stalno pričamo kao instant pa hiperprodukcija pa to, pa mi se svi sećamo onih 90-ih godina kad je bio dance muzika, kad je bilo to, to smo tad počeli da zovemo hiperprodukcijom. Druže, ja ti se kunem, ono tada što je bilo je delo za ovo što se danas dešava. Ovo danas je pakao. I sad, ako razmišljamo tako kroz neku vremensku distancu, možda će, očigledno je da će biti sve gore. Ali generalno umetnost u tom klasičnom smislu prestaje da postoji. Više slika kao slika, kao delo slikara, kao umetničko delo, više nema ni tu dubinu, ni vrednost, ni ti priču neku. Znaš, slike su danas postale tako da možeš da ih okreneš i ovako i ovako i ona će uvijek da bude ista. E, to se dešava i sa muzikom. Verovatno smo mi sad upali u neko moderno doba koje postaje polako sajber. Sve više se koristi elektronike i u zvuku i u tom vizualnom delu. I znaš, ljudima je sada primamljivije da gledaju možda neko mapiranje po zgradama, crtanje, ne znam, nekih animacija od klasične umetnosti, vajarske, slikarske, grafike, te stvari umiru. Tako da prosto, znaš, verovatno će neke nove generacije s time lakše da se pomire nego mi, koji smo imali priliku da uživamo u nečemu što je delo ruku, što je delo majstora koji je dao svoju emociju, dao mu je život svojim rukama ili kroz sliku ili kroz neko delo. A tek moja generacija. Znaš, tako da je to jako teško, ali pretpostavljam da će novije generacije to lakše da stvare. Mi smo eksperimentalna generacija u svemu. Mi kad smo se rodili, krenuli su da mućkaju vakcine, posle kad smo tamo malo prohodali, stali, trebali da počnemo živimo, onda su nas zaprašili i bombardovali, pa posle toga smo trebali da prihvatimo demokratiju, pa prihvatili, a ono došao pakao. Tako smo mi eksperimentalna neka generacija koja treba valjda da, ne znam, na nama će se valjda sve videti, pa će onda znati ovi mlađi da se ponavlja. Pa valjda, nemam pojma. Znači rezultate po nama. Pa to vidjet će se kako ćemo da odreagujemo. Deli mišljenje vremena. Kao eksperiment. Verice, o vašoj biografiji prosto to svet zna. I toliko ste i priznati ne samo kod nas i u regionu, već i na svetskom nivou. Kako vi posmatrate čitavu ovu priču kroz modu, a dešava se ovde u Srbiji, što se tiče i muzike i umetnosti generalno, opet je i moda umetnost? Pa meni je samo jako žao zaista jednog velikog broja ultra talentovanih dizajnera, čiji rad ja neverovatno cenim, koji nažalost ne mogu ni na jedan način da dođu do izražaja, jer prosto negde se tu, znate, to što sam ja rekla jednom prilikom na svojoj prijateljici, u prvom redu je zlato, u drugom je nešto ružno, a u trećem je septička jama. I sad kad vi pokušate da to zlato iz prvog reda gurnete u drugi red da bi otišlo u septičku jamu, sve je jedno. Kad to zlato kad operete, ono će biti zlato, je li tako? Ali ono što gurnete na prvo mesto iz drugog reda, na mestu zlata, nikad ne može da sija. I prosto to onda stvara, kod mene ne stvara nikakvu depresiju iz prostog razloga što sam ja imam 70 godina, imam karijeru takvu kakva jeste. Eto, moram se pohvalim da je upravo izašla knjiga Ikone stila. To je izdavačka kuća Cepter. Doktor Neda Todorović je bila glavni urednik te knjige, ili ako pogrešim, može se to nekako drugačije zove. I velika mi je čast da osim jedne knjige koja je izašla, bila inspirisana mojim radom, je, eto, sada sam se našla zaista sa značajnim ženama 20. veka u toj knjizi. To će negde ostati zapisano. I zaista se ponosim tom činjenicom da sve to što sam uradila će negde ostati kao nešto dobro zapisano. Ja više nemam ni snage i ne želim da trošim svoj nervni sistem. Možda to nije u redu, ali u 70 godina morate da čuvate i zdravlje i nervni sistem da bi sada išla u neku borbu sa vetrenjačama. Potpuno mi je to besmisleno. Prosto ćutim, radim, uživam u tome što radim i negde mi je duboko, duboko žao dece poput Tijane Pavlov, poput Tamare Radivojević, poput jedne čitave plejade savršenih dizajnera, Sonje Krstić,
koji nemaju mesto koje zaslužuju. A zbog čega nemaju mesto? Jel nemaju pa dovoljno... zato što taj sistem, očigledno, sistem vrednosti je nekako dobio drugi oblik i prosto oni ljudi koji se na razne načine guraju da dođu na mesta koje im ni na koji način ne pripadaju, niti po kvalitetu, niti po životnom, niti po radnom kvalitetu, su tako na nekim mestima na kojima zaista ne bi trebali da budu. A ova deca, prosto, što kaže možda Veljko u pravu, nisu navikla na laktanje, na guranje, prosto očekuju da možda dođe neki trenutak kada će to biti priznato. Ja se plašim da do toga neće doći skoro. Nenad Radujević i agencija Klik i Fashion Week Beogradski nekako rade na tome da ti mladi ljudi da dobiju svoju šansu. I eto, to im je prosto jedini način da dođu, da svet vidi šta to oni radi, da nekom bude to interesantno i da neko u to uloži par. Da, evo, pre nego što Veljko nešto kaže, moram samo da dodam za profesorku Nedu koju, poznavajući, da bi ona pristala da bude deo bilo kakve knjige, to nešto mora da bude provereno uzduž i popreko. Dakle, profesorka sa političkih nauka koja zaista drži do nivoa, tako da kada kažete njeno ime, svako ko razume materiju, znaće o kakvoj se knjizi radi. Zato i kažem da sam ponosna. Jasno, jasno. Veljko? Ja sam hteo samo da dodam u duhu našeg razgovora danas. Ono što je važno, što je najvažnije, da mladi ljudi shvate da uspeh nije pojavljivanje na TV-u, pojavljivanje u medijima i količina zarađenog novca. Uspeh je kada imaš dovoljno slobode u životu, da veruješ u to što radiš i da to što radiš, radiš iskreno. Da li je to bila sada umetnost, da li je to neki rad na sebi, pa kroz školu napredovanje, sticanje znanja, diplome, šta god, studiranje, šta god u životu da radiš. Da veruješ u sebe i da to radiš najiskrenije moguće. Kvalitet toga, ako postoji, on će sigurno da negde postane vidljiv, jer to se akumulira i to je samo jedna fijoka koja je jednom trenutku kad se očkrine iz nje krene da izlazi. Ne verujem u to. I to je to. Apsolutno. Pa ne, ali svakako uspeh nije to da oni sad uspeju da se pojave negde i da imaju dobre plate. Niko ne priča. Prvo i prvo, sve što čovek radi mora da naplati, zato što život zahteva da platiš struju, da platiš... Sviđa mi se što je konstruktivna rasprava, ali ja delim mišljenje Verice, jer zaista ako ti kao umetnik mnogo vrediš, ako danoć vrediš, a ne možeš da priuštiš sebi na prvi jedan motor koji ti je stavljeno. Recite mi jednog živog umetnika. Umetnika, živog. Da je nešto napravio epohalno za svog života i da je za vreme toga dok je stvarao bio priznat u toj meri u kojoj je bio kasnije. Jer je potrebno, umetnost je stvar koja mora da zri. Ako pričamo o estradi, ako pričamo o uspehu te vrste, to može da se pegla na razne načine i čovjek može da bude vrlo popularan za svog života. Mi ne pričamo o popularnosti, pričamo o sadržaju. Dobro, pusti da izgovorim. I onda o sadržaju ja govorim. Ne može, ne postoji, evo, realno u svetu umetnosti kao kompozitor, kao muzičar, kao izvođač, svejedno. Ne postoji velik, ne može da se bude velik. Ne može sa 30, 40, 50 godina. Ne može. Mora da prođe vreme, mora da sazri nešto što se radi da bi bilo ozbiljno. Treba da prođe vremenska distanca, kritička distanca, da bi to bilo priznato i postalo... Nije istina. Pa dobro, daj mi priznat. Pa evo, Nemanja Radulović. Evo, kako? Pa dobro, pričamo o Nemanji Radulović. Šta je, nije umetnik? Naravno da jeste umetnik, ali Nemanja Radulović je izvođač. Izvođaš, dobro. Pa dobro, izvođaš umetnik. Dobar, izvođaš. Ali da bi on to što izvodio na tom nivou, on mora ozbiljno da radi na tom, je li tako? Naravno da mora. Prema tome, ja kad govorim o ljudima iz moje branše, ja, niko od njih ne želi da bude niti u tabloidima, niti, ali svako od njih bi želao da mu se pojave stvari u Harper's Bazaaru ili u Elu, da bi mu se pojavile, oni to moraju. Ali nije vreo da mu se pojavljuje kad se zna ko vodi taj
taj Harper's Bazaar ili koje već te novine. Nije vreme da se on pojavi. Zašto nije vreme? Pa eto, zato što više nije u ovom trenutku nije interes da se pojavljaju takvi novine nego neki drugi. Ne razumeš. Da bi se pojavio takvim novinama ti moraš da platiš. Prosto to su licencne novine. Nije to izbor urednika šta god hoćete da objavite u takvim novinama, vi morate da platite. U svetu dizajner zaradi pare da bi mogao to da plati, a ovde dizajner ne može da zaradi pare da bi mogao to da plati, jer on i dalje ima velike doprinose. Ako se pojavi tu, jel se po tome meri uspeh njegov ako se tu pojavio? Pa onda on može lako da plati ko ima pare. Veliko, ne shvataš pojentu uopšte ovog posla. Naravno, tu će veći broj ljudi videti to što on radi. Prosto, moda nije umetnost kao što je muzika. Moda je umetnost samo 5%, 95% je biznis. Moda je umetnost samo u sektoru visoke mode. Visoka moda kod nas ne postoji, da se ne lažemo, jer haljine visoke mode koštuju po 100.000 eura, rade se mesecima, to Srbija nije zemlja za visoku modu. Tako da, prosto, ja govorim ovde o ljudima koji su talentovani, koji bi trebali da budu na nekim pozicijama, da se zna za njihov posao, ali on treba da plati zakup radnje, treba da zaposli radnika, treba da plati veliki doprinos. Da bi sve to mogao da postigne, on mora da ima marketing. Šta je marketing? On mora da se pojavi u medijima koji će plasirati to što on radi. Prema tome, u tu tom... Pa da, ali ukoliko neko, evo upravo ste i vi nabrojali nekoliko sjajnih dizajnera koji nisu na tržištu toliko prisutni, bar u medijskom smislu, oni očigledno nemaju dovoljno novca za taj market. Sonja Krstić pravi remek dela. Ako je išta moda, onda su kolekcije Sonje Krstić, ako je išta umetnost, izvinjavam se, onda su kolekcije Sonje Krstić visoka umetnost. Ko je, gde smo mi to skoro videli negde da je neko prikazao kolekciju Sonje Krstić na velika vrata, da je došla na naslovnu stranu nekih novina, jer je zaista to što ona radi čista umetnost. Ne. Pa da, ali ne postoji potreba, razumeš, za tim stvarima. Isto kao što, znaš, u mnogo ozbiljnijoj umetnosti, kao što je muzika, ne postoji kriterijum i više i ništa. Znaš, mi smo imali tribinu kompozitora koja je bila užas. Da, ja sam, izvini Veljko, ja sam imala tu privilegiju da sam radila u vremenima kada su mogle ozbiljne pare da se zarade. I ja sam te ozbiljne pare ulagala u nešto, u neke nekretnine. I imala sam tu privilegiju da mogu te nekretnine da prodam, da bi ulagala u svoj brend. A sad, koliko je to pametno ili nije, ja mislim da je pametno, jer sama činjenica naći se u jednoj ovakvoj knjizi i negde za jedno 100, 200, 300 godina generacije čukun, unuci moji da kažu to nam je baka, eto to već vredi. Pa to onda, vraćamo se na početak, onda priča, opet je to mnogo značajnije nego sve ono materijalno. Naravno. Naravno, i moralo da prođe vreme. Ne mogla bude za 30 godina dizajner koji se piše i pravi knjige. To je ono što ja govorim. Mora prođe vremenska distanca, pa da se nešto dogodi, da bi ljudi... Da se ne lažemo bez toga da je, pored svog talenta, da nije imala sredstava, nekretnina, novca, da ulažu u taj brend, ne bi ga razvila, ne bi bila u toj knjizi. Nažalost, to je potpuno. Pričate o biznisu, a ne o umetnosti. Ja vam govorim o umetnosti, šta je potrebno za umetnost. Možda imaš i pare, možda imaš šta hoćeš, ali to nije umetnost. I zato kažem, mladim ljudima je važno da znaju da nije poenta da se pojave na TV-u sa novim spotom i s golim ribama. Da to ne može da vredi ništa. To vredi danas i već još mesec dana ili dva, ili pet, dok ne dođe neko novi, dok ne upali onaj vokoder i počne pe... Dobro, Čad, nećeš mi reći da je normalno da ti, recimo, u svojoj matičnoj kući moraš da podigneš kredit da bi u svojoj matičnoj kući održao koncert koji si jedva izgurao. To što je priroda posla takva, znaš šta je tu u stvari? Poenta je da ne može ljudi rade za te dnevnice. To je novac koji je potrebno da se plate dnevnice. Ipak izvesti 50-60 ljudi na scenu, moraju da se plate te dnevnice, probe i to sve. Ja ne ulazim u to da li je u stanju bilo da se to drugačije urodi ili nije. Ja sam srećan što se to dogodilo u Narodnom pozorištu i mnogo sam zahvalan Dejanu Saviću i Narodnom pozorištu i svom upravniku što mi je ukazalo poverenje da mogu da se pojavi na velikoj sceni. To je sjajna stvar. E sad, kako će vreme i stanje u kulturi biti u ovoj zemlji u narednih godinu, dve, pet ili deset, pa će se drugačije raditi, ja ne znam, ali eto, sad je tako.
samo ne možemo da vas pustimo iz studija, da ne pomenemo reviju predstavljenu, obeležavanje zaista 35, je li tako? 35 godina, da ja sam, evo, za 35... Prelep ambijent. Da, za 35 godina, izvinjavam se, prvo nisam vas zvala, potpuno je... Nema veze, oprostite. I onako smo u haosu. Potpuno mi je, ja sam zaista bila u haosu oko svega toga. Malo je komplikovano bilo organizovati to 35 km van Beograda, ali što reče moj drug Boško, sama činjenica da je dana kada je u 8 sati uveče bio jedan part jednog čuvenog magazina, 35 km od Beograda, radni dan, u 5 sati došlo 300 ljudi na Avalu i to onih ljudi koje ja cenim, koje ja poštujem, meni je to velika satisfakcija. Ja sam po prvi put zadovoljna kolekcijom i zaista... Vrlo interesantna inspiracija, Verice. Da, pa nekako ja sam rekla da je ta kolekcija inspirisana mojim životnim i dizajnerskim radom. I ta slika Paje Jovanovića Seoba Srba negde je onako bila klik za naziv kolekcije, jer definitivno Srbi su večiti novadi, pogotovo mi Srbi sa Kosova. Mi večito idemo, vraćamo se. Odlična metafora je bila, snimljen je editorijal u Njujorku. Ja sam htela i na Kosovu da snimimo jedan deo editorijala. Mati Makarija dala blagoslov da se snimi u manastiru Sokolica. Nažalost, tu su bila u onom trenutku Gazivod i ona čuda, nešto se dešavalo i nismo hteli da reskiramo, da odemo s ekipom dole. Ali negde taj opanak iz Tigra Pirot koji je svo to krzno, reciklirano krzno, na mene napaduju ovi zaštitnici životinja. I uopšte ceo koncept je sav bio u metaforama. I onaj ko je razumeo, razumeo je. Onaj ko je razumeo, kupio je. Onaj ko nije razumeo, neće ni kupiti i nije ni kupio. Ono što je također meni jako drago da, evo, sad sam bila na jednom kratkom odmoru sa svojom najmlađom ćerkom, tamo sam pravila skice. Već 23. novembra zatvaram Crnogorski Fashion Week sa novom kolekcijom. Divno, bravo. Koja se sad radi, proleće, leto, u radu je i eto, direktno od vas jurim da završim što treba oko te kolekcije. Veljko, ti si bio svakako zadužen za muziku, kao i obično. A šta se dešava kada je tvoj posao u pitanju? Bila sam neke divne fotografije sa Jelicom Kovačević. Vrlo provokativne, rekla bih. Da, da, pa malo ja da se bacim u estrade. To su tako dobre fotke. Znaš šta je, to je bio neka konvencija, je bila programera i ovih ljudi što prave igrice iz celog sveta. Konvencija je bila u Beogradu, pa onda u njihovim slobodnim aktivnostima jedno veče Jelica i ja smo imali svoj nastup na jednom poznatom beogradskom splavu. I onda su te fotke urađene u tom duhu, pošto su oni likovi koji prave te igrice. I danas u igrice je ceo taj fazon, znači samo nasilje, krv da pljušti, seks, erotika, polugolotinja i to. I onda su mi se uklopili u tu njihovu priču i napravili takav nastup. I stvarno bilo super, ja se oduševio. Pritom, kad smo čekali da se napuni taj prostor, dođu ti ljudi, to meni je bilo genijalno. Ti programeri, znaš kakvi su to tipovi? Jedan ovako sa nekom kosom, ludačkom, jedan u oko mantilu, kožnom do zemlje. Svi kao ludaci izgledaju, a druže, svi imaju po 2-3 diplome, razumeš? Sve su završili što se može u elektronici završiti. I prave te igrice, programeri, kao to. To je super iskustvo. A ovo što sad spremam, u narednom periodu trebalo bi da radim muziku za jedan film kazahstanski, pa evo sad čekamo da već smo stupili u kontakt i sada su dogovori, tako da bi trebalo uskoro da mi pošaljem materijal i da krenem da radim muziku za to. Film je divan i super je što se mene na filmu i Boba Mićadović u glavnoj ženskoj ulazi i to bi trebalo onako bude super. To bi trebalo da budu vrata u svet za mene, jer ja ću da napravim u Kazahstanu ogroman posao, onda ću sa mojim prijateljem Bogoljubom Karićem da završim neki kvadrat tamo od svog honorara i to će da se samo dalje množi. Preko Ukrajine. Nemoj ti da pregovaraš što su zaključili. Pa dobro, Verica će to početno, inicijalno. Preko Ukrajine do Rusije, pa ko zna gde je posle sledeća tačka. Možda dođeš i do Amerike. Ne bi ja baš nešto Ameriku, znaš, ja bi ovamo se zadržao nešto, znaš. Budite ovde, šta ćemo onda mi? Ja ne mrdam nigde odavde, boga mi,
skoro je, ne znam, neću baš umeti dobro da parafraziram, moj prijatelj sa Facebooka napisao nešto za ljude koji žele da odu iz svoje zemlje, ali ja postala sam senila, ne mogu tačno se setim, vrlo interesantno. Ja nikada nisam želela da odem odavde, pogotovo sad neću želeti sigurno u ovim godinama, nikad sam bila jako mlada. Ja nisam kao Veljko da mogu da živim bilo gde u svetu, ja mogu da živim samo ovde, samo na ovom prostoru i na ovom podneblju, ma kako ono bilo, ma kako se menjalo na lošije, na bolje. Ne mogu ni ja, ja to samo pričam. Ja odem pa čim se posle dve nedelje napijem tamo, ja trčim kući i plačem. Mene udari nostalgija, ne mogu ni. Ja to samo kažem. Završiti našu priču. Da, hvala vam najlepše. Hvala vama puno. Uvek je zaista jako prijatno kod vas dvoje biti. Jer nema banalnih pitanja, nema banalnih tema, što je vrlo, vrlo retko danas. Hvala. Super, hvala vam što ste nazvali. Zovite nas sve češće i češće. Hoćemo. Vericu, ne morate toliko, nego mene zovite. Ja želim poznanem poznati, jer s tim dolazi i pare. Da je ovim eksperiment za tim, Veljko. Njihova ironija je u stvari najbolja poruka. Za kraj, ljudi, pokušajte da budete srećni. I bez jurenja kadra po svaku cenu i novca po svaku cenu. Hvala još jednom, pa Bože zdravlje, uskoro se ponovo vidimo nekim lepim povodom. Tu smo mi.